Srpske narodne priče. Đavo i njegov šegrt. Bio jedan čovek, pa imao jedinca sina. Ovaj sin reče jedan put ocu: babo, šta ćemo raditi? Ja ovako ne mogu živjeti, nego idem u svijet da učim kakav zanat. Vidiš kako je danas, koji zna i najmanje zanata, taj svaki bolje živi od svakoga težaka. Otac ga je dugo odvraćao, govoreći mu da i u zanatu ima brige i truda i kako bi ostavio oca sama. Ali kako se sin nikako ne dadnu odvratiti, najposle mu otac dopusti da ide da uči zanat. Onda se on digne i ode u svet da traži zanata. Putujući tako, udari na jednu vodu. Idući pokraj te vode, srete se sa jednim čovekom u zelenim haljinama. Pa ga čovek zapita kuda ide, a on mu odgovori: idem u svet da tražim majstora kakvog da učim zanat. Onda mu reče onaj čovek u zelenim haljinama: ja sam majstor, hodi k meni pa uči zanat kad ti srce tako ište. Dete jedva dočeka i pođe sa njim. Idući oni tako pokraj one vode, najedanput majstor skoči u vodu i stane plivati govoreći detetu: hajde za mnom, skoči u vodu i uči plivati. Dete se stane odgovarati da ne sme jer ga je strah da se ne utopi, a majstor mu odgovori: ne boj se ništa, nego skači. Dete skoči u vodu i stane plivati s majstorom uporedi. Kad su bili na sred vode, uzme majstor dete za vrat, pa s njim u vodu na dno. To je bio đavo. On odvede dete u svoje dvore i predade ga jednoj staroj babi da ga uči, pa se opet vrati na ovaj svet. Pošto se on vrati, a baba ostade sama s detetom, ona mu stane govoriti: moj sinko, ti misliš da je ovaj čovjek kakav majstor, kao što su majstori na onom svijetu? Nije on onaki majstor, nego je đavo. I mene je tako prevario i dovuko amo s onoga svijeta. A i ja sam krštena duša, nego poslušaj me šta ću ti kazati. Ja ću tebe učiti svemu njegovu zanatu. I on, kad god dođe, pitaće se jesi li što naučio. A ti da mu svak da kažeš da nisi ništa. Ako si rad da ga se kurtališeš i da se opet vratiš na onaj svijet. Posle nekog vremena dođe đavo i zapita dete: šta si naučio? A ono odgovori: nisam još ništa. I tako prođu 3 godine dana. I kad god bi majstor zapitao dete šta je naučilo, ono bi mu svakda odgovaralo da nije ništa. Najposle ga đavo upita još jednom: jesi li što god naučio? A dete mu odgovori: nisam ništa, nego sam zaboravio i ono što sam pre znao. Onda se đavo rasrdi pa mu reče: kad ti do sada nisi ništa naučio, nećeš nikad ništa ni naučiti, nego idi bez traga kud te oči vode i noge nose. Dete, koje već dobro đavolski zanat izučilo bilo, odma skoči na vodu i stane plivati ka kraju i ips plivavši izađe na breg i otide k ocu svome. Otac, kako ga ugleda, daleko istrči predanje govoreći: gde si, sine, za Boga? A sin mu odgovori: učio sam zanat. Iza toga prođe neko vreme i dođe vašar u obližnju jednome selu. Tada reče sin ocu: babo, hajdemo na vašar. A otac mu odgovori: a s čim ćemo, sinko, kad nemamo nigde ništa? Ti zato nemaš brige, reče mu sin, i pođu na vašar. Idući tako putem, sin reče ocu: kad budemo blizu vašara, ja ću se stvoriti lep konj, što ga neće biti u celom vašaru.
Savašar, čudit će mu se. A moj će majstor doći da kupi konja. I što god zaceniš, on će dati. Ali se nemoj šaliti da mu daš ular. Nego kad novce primiš, odmah mi ular skini s glave, pa njime udari o zemlju. Kad dođu tako blizu vašara, a dete se pretvori u konja što ga nigde nema. Starac povede konja po vašaru, a sav se vašar sleže oko njega, pa se svi stadoše zagledati, jer niko ne smije ni da zapita pošto je. Kad ali evo ti majstora, stvorio se turčin, pa zavio čalmu oko glave, a spustio haljine do zemlje. Kako dođe, a on reče, ja ću toga konja kupiti. Govori starče pošto je. Što god je starac zaiskao, turčin mu odmah izvadi gotove novce bez reči. Starac kad primi novce, skine s konja ular, pa njime udari o zemlju. U taj mah nestade i konja i kupca. Starac, došavši kući s novcima, zateče sina kod kuće. Kad posle nekog vremena dođe drugi vašar, onda sin opet reče ovcu. Hajdemo babo na vašar. Otac mu već nije hteo ništa govoriti, nego odmah pođe s njim. Kad su bili blizu vašara, sin reče ocu. Ja ću se sad stvoriti, jedna trgovina, šatra puna robe. Što je na vašaru, neće biti lepše i bogatije. Ni nju neće moći niko kupiti. A majstor će moj doći i platit će što god zaceniš. Ali se ne šali da mu daješ ključeve u ruke, nego kad novce primiš, udri ključevima o zemlju. Tako i bude. Kad se on stvori lepa trgovina, sav se vašar stane diviti. Ali eto ti majstora. Opet se stvorio turčin kao pre, pa pita starca. Pošto? Koliko je god starac zacenio, toliko je turčin odmah platio. A starac, kad primi novce, udari ključevima o zemlju. U taj čas nestane i trgovine i kupca. Nego od trgovine stvori se golub, a od turčina stvori se kobac. Pa poteraj goluba. Dok su se oni tako vijali ovam onamo, careva kći bila izašla u dvor pa i gledala. A golub u jedan put strelimke devojci na ruku, pa joj se pretvori prste na ruci. Onda kobac padne na zemlju, pa se stvori čovek. Te otide k caru i ponudi mu da ga primi u službu. Služit će ga, kaže, 3 godine dana, a ništa na svijetu nešte, ni hrane, ni pića, ni odela. Samo da mu car da onaj prsten s devojčine ruke. Car ga primi i obeća da će mu dati. Tako je onaj služio, a devojka je prsten nosila. I vrlo joj je bio mio, jer je danju bio prsten, a noću lep momak. Pak joj je govorio, kad dođe vrijeme da me uzmu od tebe, ne daj me nikome u ruke, nego udri mnome o zemlju. I kad se navrše 3 godine dana, dođe carka kćeri svojoj, pa i stane moliti da mu da prsten. Onda ona kao srdito baci prsten na zemlju, prsten pukne, a od njega se prospe sitna proja. Jedno zrno otkotrlja se po carevu čizmu. A sluga se u jedan put stvori vrabac, pa na vrat na nos stane proju zobati. I kad sva zrna pozoblje, dođe i ono posljednje ispod careve čizme da kljune, ali od zrna u jedan put postane mačak, pa vrapca za vrat.